I zdravo prijatelji, dobro je to ušlo u što jedno video. Deneska nije će, nemate igrame od kuće, pravime jedan kviz koji se vika pogodi youtubera. Ja sam odbrav srpski youtuber, sa što ne znam drugi. Opa, ovo je muđa. Kada je u, d. Pozdrav za muđa, moj omiljen youtuber. Ovo ime nasledin. Ovo. Serbijan. I to mi je jedan od njega omeljenite. Serbijan. Serbijan. G. Čekaj. Serbijan. Ovdje imam zgrešeno. Na G. A. M. S. B. L. Site bukvi. Hehe, Serbijane. Miloš HD. Miloš HD. Ne znam što koliko da pravim ovakvi. Ovdje se Anđela i Nađa, mislim jas. Ili ne. Čekaj, ajde vidim. Anđela. Anđela, N, A, D, J, A. Bravo! Ušte jedan da napravim, ne znam, može da neko znam. Aj, ušte jedan. Ova je ja, S, S, E, Jaser, S, T, ja, S, S, R, S, T, A, IN. I drugi, to je to za ova epizoda, ova setne će go pravi me, hvala što gledavte, se gledame nije naskoro i...